Gospodin Čelar, dobar dan. Dobar dan. Evo prilika da vam čestitam novu godinu. Sada je nekako vaša životna sudbina vezana i za Pirotsku, tako da vam želim mnogo uspeha, pre svega zdravlja i sreće u porodici, a potom naravno kada ste srećan i opušten čovek, onda ćete još bolje raditi ovde kod nas u Radničkom. Nekaj sa srećom, onako generalno. Hvala, evo ja koristim priliku da i vama i vašoj porodici i svim vašim ajde, gledaocima ili čitaocima na vašem portalu i svim navijačima Radničkog i svim Pirotčancima poželim sreću i uspešnu novu godinu, zdravlje, sreće, veselja i svega što ide i da poželim sreću Pirotski dan i Božić i sve slave i proslave koje imaju ljudi ovih dana. Krenula je nova godina i ja ću evo pitati vas, naravno kada su u pitanju želje za zdravlje, porodici i tako dalje, to se nekako podrazumeva, ali ću vas pitati za one poslovne želje. Pa evo, ja sam vam rekao i u jesenjem delu kad sam stigao, išli smo korak po korak, nismo želi da imamo onako krupne izjave u vezi sa planovima za ovu sezonu, inicijalno to je opstanak u ligi, ali posle dobrih rezultata, posle dobrog posla koje je Matko obavio da sam s štabom i iz kluba u uvodnom delu sezone i negde od kada sam ja stigao rezultate smo propratili to, mi smo u play-offu i naravno da ćemo upraditi sve u prvih 7 kola da ostanemo u tim i odabrani u prvoj ligi i da se otvori situacije za pojurima i Superligu, zašto da ne. Dakle, želja je play-off. Je li tako? Naravno da jeste, naravno. Dobro, 15. počinju pripreme. Ovaj period... Da, ovaj period po završetku prvog dela ili, kako ja obično kažem, jedno i po dela prvenstva, pošto je dosta utakmica bilo. Pretpostavljam, u Beogradu ste, tamo je i sportski direktor, tamo je i Dragoslav Josić, da se čujete i da pretpostavljam da tražite neka pojačanja, ako to tako može da se zove, ili neke igrače koji će pomoći da se stigne do play-offa. Evo da vas ovako informišem, sa Draganom Tomaševićem sam u kontaktu, videli smo se nekoliko puta, isto i sa predsednikom Zoranom Nikolićem, naravno sa mojim stručnim štabom, sve igrače koje nam se nude analiziramo. Mi naravno da imamo nekoliko igrača koje želimo da dovedemo, koje smo i ranije situacije naših igrača, je sledeća, znači Pogulić i Spasić po onoj priči koja je već bila pred ili polu sezone će potražiti sreću u drugim sredinama. Što se tiče Spasića, on će ovih dana treba da otputuje na preglede u inostranstvo. Pogulić još koliko je upoznat vaga ponude koje ima iz nekih klubova i Superlige iz inostranstva, tako da ću nešto više o tome znati narednih par dana. Mi smo aktivirali pregovore, ne mogu znati u trenutku da vam govorim koji su igrači, čisto da nam će poziciju pregovarača, ne bi vaš portal se isto prati, pa mogu može konkurencija da dođe do nekih informacija da svoje pregovaračke pozicije ne otvaramo, ali to su neće biti kvalitetni igrači i neće biti više od 3 nova igrača koja treba da nam donesu količe. Naravno, mi moramo da potrebno na pravilo bonusa i na pravilo broja stranaca, tako da sve je aktivno i otvoreno, pa mi smo na otvorenoj liniji, ja tako nekoliko dana na profilu na planini, međutim, da ne sam čuo i sa Čivom i sa predsednikom, sa Draganom, tako da budit ćemo da što pre daveš informaciju, što je preoznog roka. Što se tiče, ima oni potpustog, Mi ćemo imati 7 utakmica, od druge nedelje će početi na svaka 3 dana 7 utakmica. Planiramo da jedan deo priprema provedemo za sada u Bugarskoj, to će biti nekih 10-14 dana gde bi trebali da odigramo sa adekvatnim protivnicima utakmice i da ono,
što spremni, što reprezentativni da budemo 29. februara kada dolazi grafičar prvak jeste kada bi trebali da Da li ste razmišljali o tome, odnosno, ajde konkretno da pitam, da li postoji već neka transfer lista, naravno da zavisi od toga koga dovedete, osim Spasića i Pobulića, da li ćete se, da tako kažem, vi osloboditi nekih igrača? Pa znate šta, osim njih dvojice, naravno, znate, mi smo skrenuli pažnju na sebe u jesenjem delu i igrama i rezultatom i došlo je dosta ponuda, čak i Super lige i iz prve lige za neke od naših igrača, međutim mi smo odlučili prvenstveno stručni štab da osim Spasića i Pobulića, ostali igrači nisu sada na prodaju, tako da će najveći deo njih postati, eventualno ćemo videti u vezi sa Rastom Šuljagićem, da li će nastavljati sa nama, jer to je opet vezan pravilo ovog portima, on je sigurno kvalitetan golman koji ima superligaški nivo, međutim, ukoliko budemo tražili mesto Bogusa na poziciji golmana, onda on ne bi nastavljao nama. To je jedin koje osim ove dvojice igrača eventualno može da se desi. I imamo, to nije tajna, imamo ovaj zahtev iz Niša za Lazara Manića, tražili su da ga pustimo na pozajmicu do kraja leta, još uvek nismo doneli odluku o tome, ali ćemo pričati igrača, da ćemo opet stvari u 50 rokom i na kraju ćemo napraviti ono što je najbolje za Radetke i Spiroća. Gančar je došao iznenada i nije se očekivalo da će baš takav golman doći. Kakva je situacija sa njim? Biće tu i na proleće? Nisam vas najbolje čuo. Golman Gančev. On je došao nekako onako da popuni, da tako kažem, rupu, ali je postao prvi golman. Jeste, znate kako, on je neke utakmice odbranio jako korektno, onda je imao određeni pad. Na kraju u poslednju utakmicu odbranio jako, jako dobro Cvetanović. Obojica su ponosni, uklapaju se u taj profil. Naravno da ćemo pred njih dvojice razmišljati da dovedemo eventualno još jednog kvalitetnog bonusa golmana i da zatvorimo to mesto sa tri dobra golmana. Dobro, neka bude tako. Dakle, prvi sastanak sa igračima je 15. Niste se odlučili u koje vreme. Obično 12, 1, 2. Razmišljamo, nekoliko igrača će sigurno doći na probu, znate kako to bude na početku priprema, razmišljamo čisto vremenu, ako su to momci koji nisu došli ili da imaju malo vremena da stignu do nas, tako da trebalo bi da bude sredinom dana. Još nisam odlučio, ali bit ćete obavešteni. U svakom slučaju? Mi ćemo prvih nekoliko dana imati testove, testiranja, igrači su dobili programe. Mi se odmaramo, međutim, oni su aktivni, svaka dva dana imaju program po kojem će rade vežbe da bi sve sa ciljem da dođu već 70% spremni na pripremu. Hvala vam za razgovor. Nadamo se da su profesionalni, da će ispuniti taj plan. Da. Kad krenu pripreme, kad krenu utakmice, nekako je sve drugačije. Tako da sa nestrpljenjem očekujemo da krene lopta, da krenete treninge. I neka bude sa srećom, neka bude onako kako ste poželjeli na početku. Hvala vam puno, Nenade, radujem se što ćemo se uskoro videti. Ja sam vam dostupan negde od Srpske nove godine, sam u Pirotu, mi 15. krećemo, pa sve stvari koje se budu dešavale u vezi sa dolascima i ove odlaske već biti obavešteni. Pozdrav još jednom za vaše gledaoce i srećan Badnji dan.